Šta se ovo dešava? Pa ovaj Aston Villa, Nottingham, Chelsea, Aston Villa, Nottingham, Chelsea, oni odlučuju, 3 ekipe, Aston Villa, Nottingham, Chelsea, odlučuju ko će da ode u ligu, za ligu šampiona. Ko će da se bori ovo za ligu šampiona? A Tottenham je otišao. Pa ima neki klub iz ovoga. Pa vidiš da i Chelsea možda ispadne ovo. Pa ako Aston Villa dobije Manchester United, a verovatno će dobiti Aston Villa Manchester Uniteda, Manchester United nije ispao. Ima 35 bodova, Tottenham iz Londona je ušao, znači ostao je samo Chelsea, Arsenal je, koliko ima u Londonu klubova? Ima Arsenal iz Londona, ima Tottenham, ima Chelsea. Znači odlučuju ovo. Odlučuje ko će da ispadne ovo. Pa šta misliš ko ima tu pare da će da ispadne ovo? Pa Nottingham. Ja mislim da će Nottingham Forest, oni će ispasti ovo, neće igrati ništa. Zato što su oni... Ajde vidjet ćemo ko će tu da ispadne ovo. Znači Aston Villa, Chelsea, Nottingham.